A na trećem literarnom i likovnom konkursu Pošte Srbije pod nazivom Pismo Božić Bati, nagradu za grupni rad dobili su učenici drugog i četvrtog razreda specijalne osnovne škole 6. oktobar u Kikindi. Tim povodom je naš kolega Branislav Ugrinu posetio Kikinsku specijalnu školu. On će nam preneti šta su učenici dobili i detaljnije nas upoznati sa radom te škole. Bane, čime su nagrađeni učenici te Kikinske škole? Da, i sa izuzetno lepim razlogom smo u osnovnoj školi 6. oktobar u Kikindi, jedinoj osnovnoj školi tog tipa u Severnobanatskom okrugu. I evo njima je pripao, dakle, ovaj poklon voucher u iznosu od 53.000 dinara, koji će oni na najbolji mogući način iskoristiti za kupovinu didaktičkih igračaka. Dakle, bit će tu i nekih matematičkih vozića i tako dalje. Iskoristit će se u svakom slučaju na najlepši mogući način. Upravo je ova nagrada nas podstakla da malo posetimo ovu školu kako bismo ih predstavili, kako bismo gledaocima prezentovali čime se sve oni bave i na koji način mogu da budu kreativni. Upravo na ovu temu razgovaramo sa direktorom pomenute škole, Srđanom Stojanovićem. Direktore, evo, pripao me ovaj izuzetno važan voucher, potvrda lepog rada. Inače, nije ovo prvi put da ste vi praktično učestovali. Evo, mediji su odlučili da vas posete ovoga puta i predstave šta sve to vi radite u prethodnom periodu. Pa, za početak, hvala puno i dobar dan i dobrodošli. Zahvaljujem vam se ove što ste iskoristili malo priliku da posetite našu školu. Povod je zaista lep i divan. Učenici naše škole su učestvovali na konkursu od strane Pošte Srbije. To je inače konkurs koji već 3 godine unazad traje. Mi kao učenici škole i kao čitava škola redovno učestvujemo na konkursu, šaljemo naše radove, u pitanju je čestitka Božić Bati. Ovo je u principu jedan način na koji mi možemo na neki način da se izrazimo, obzirom da je i likovnog i literarnog karaktera ova vrsta konkursa, ovo je obzirom na mogućnosti naših učenika nešto što njima mnogo prijemčivije i mnogo bliže. Tako da uz ove konkurse mi zaista redovno učestvujemo i na mnogim drugim konkursima gde smo poprilično uspešni i nadamo se da ćemo i nastaviti da budemo dalje uspešni. Naravno, kako kažete, za fizičko možda ne, ali evo divan način da deca upravo kroz svoju izražaj kreativnosti, pre svega likovno i tako, pokažu ono što zaista mogu da uradi. Verujem da im prije to. Pa tako je. Znate kako, nekada smo imali učenike koji su mogli da učestvuju na sportskim olimpijadama. U pitanju su bili košarka, stoni tenis, odbojka. Sticajem okolnosti, sada imam učenike koji dolaze sa sve težim smetnjama, kombinovanim, i prosto negde gubimo malo trku što se tiče učestvovanja na takvim vrstima, ajde kažem, organizacija, ali zato eto trudimo se da kroz neke druge načine izvučemo maksimum iz naših učenika. I to ste uspeli definitivno, evo Pošta je to i pokazala, je li tako? Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i samo nastavite tako, na najlepši mogući način da ispoljavate svoju kreativnost. A hajde malo sada porazgovaramo sa onima koji su sve vreme praktično sa decom, među njima je i nastavnica, inače defektolog Vesna Vlajkov. Vesna, evo malo tu vi se družite sa malim Viktorom. Koliko je njima ovo praktično značajno? Direktora smo malo prečuli da možda kroz fizičko vaspitanje ne mogu toliko da se ispolje koliko kroz kreativnost, odnosno kroz likovne i literarne radove. Koliko njima ovo prija? Koliko oni mogu da uživaju u ovome što rade? Verujte, veoma im prija i sve ono što ne mogu u rečima da iskažu zbog te neke smetnje, nerazvijenog govora, svoje emocije, želje, misli stave na papir, vodenim, voštanim bojama, temperama, vole tu vrstu rada, stvaraju fantastična umetnička dela i učestvujemo na svim konkursima koji su nam dostupni. Radili smo republički nivo, radili smo na nivou Evrope, lidice smo često slali. Tako da, da li je to možda način, rekli ste da uživaju praktično u tome, i pretpostavljam da i vama daje kao stručnom osoblju vetar u leđa da nastavite tako da radite, imajući u vidu da je možda to pravi put? Sad moramo nadmašiti sebe, jer je ovo stvarno velika nagrada, veoma značajna. Pozvani smo bili u Beogradu, otišli smo, deca su uživala primajući paketiće u programu koji je za nas priređen, znači moramo biti još bolji, a sredstva su svakako odlična, znači nagrada je pun pogod,
pogodak, pa ćemo moći da priuštimo još bolje bojice i stvarati još lepše radove. Da, samo za kraj razgovora, rekli ste didaktičke igračke ćete kupiti. Šta to konkretno podrazumeva? Pa postoje razne igračke, na primer 8:1, postoje matematičke kocke, Lego kocke, zatim crvenka, pa grafomotoričke neke stvari koje takođe mogu da koriste i da dopunimo časove srpskog jezika i matematike. A te bojice sam posebno spomenula zato što postoje na sajtu Gigatrona i odlične su za rad, što čim vide, znači, novi paket bojica, radovi budu još lepši, verujte. Uverili smo se u to. Da. Vesna, hvala vam najlepše na tome što radite i vršite jednu plemenitu misiju, vi i vaši kolege. Hvala vam puno još jednom. Verujem. Eto, dakle, preneli smo vam samo delić onoga, pa da kažemo, magije koja nastaje upravo u osnovnoj školi 6. oktobar, specijalnoj osnovnoj školi, jedino tog tipa u Severno-Banatskom okrugu. Ova škola ima 43 učenika, preko 30 nastavnog kadra, dakle stručnog kadra, koji se svakog dana trude da ovoj deci učine dan lepšim. Među njima i veliki pozdrav šalju vam Nemanja, Ana, Viktor i Marcel. Veliki pozdrav. I mi šaljemo veliki pozdrav Nemanji, Anji, Viktoru i Marcelu i naravno tvojim sagovornicima na ovom uključenju. Hvala tebi, Bane, čujemo se i vidimo.